Evo još jedne beogradske priče. Prvi skejteri beogradskim ulicama vozili su se sredinom 80-ih i bilo je to nekoliko mladića koji su svima pokazivali popularne trikove koje su naučili iz filmova. Vožnja skejtova ostala je popularna do dana današnjeg. Dunja Pavlović ima 13 godina i na skejtbordu je, kaže, od kad zna za sebe, jer je njen otac jedan od pokretača skejtbordinga u Srbiji. Hrabro je uz njega stajala na dasci i tako su išli do parkića i vrtića. Do sada je sve savladala, ali i dalje često odlazi u školu skejta. Sviđa mi se to što ima ljudi svih godišta i što nije bitno da li si početnik, ali smo svi u istoj grupi. Prvi put kad staneš na skejt, čudno je. Misliš da ćeš da padneš, ali nećeš. Držiš ravnotežu, shvatiš, društvo, dan je mnogo dobar sada. Kad imaš društvo, kad voziš skejt, radiš trikove, uživaš sunčano vreme. Ja volim da vozim skejt jer mogu da odem do mnogih zemalja, upoznam mnoge ljude i mogu da učim nove trikove, a meni ti trikovi izgledaju baš cool. Meni se sviđa da vozim skejt na primjer, kad idem sa tatom ili sestrom do Ade i onda stalno idem tamo pa malo se i okupamo i tako. Prvi skejteri beogradskim ulicama vozili su se sredinom 80-ih godina. Nekolicina momaka popularne trikove učila je iz filmova. Sloboda, to je suština ovog sporta, a strpljenje i istrajnost su odlike skejtera. Vole da se druže i imaju i popularna mesta za okupljanje. Ceo Beogradski skejt park. Mislim, sve su sad napravili nove trgove, dobra podloga. Mislim, za skejt je najbolja asfalt podloga. Najviše volim ovde na Železničkoj. Evo sad vidim da je renoviran trg Nikolaja Pašića i to će da bude interesantno. Na trgu smo se vozili dok je renoviran onaj muzej, park Vojvode Vuka. Prvih pola godine, godinu dana je jako teško i naporno i treba truda, znoja, strpljenja, ljubavi, ali posle godinu dana imaš veliki osmeh na licu, imaš slobodu. U skejt parku zatekli smo 9-godišnjeg Konstantina. Bio je na času rolera. Želja mu je da nauči trikove na rampama, a straha, kaže, nema. Ne plašim se zato što imamo opremu i znam da mi se ništa neće desiti. Volim da vozim rolere zato što je lep sport, zato što mogu da se brzo krećem i da obilazim razne delove grada. Trener Filip Janačković kaže da je najvažnije da se polaznici osjećaju bezbedno. Evo imam ovde štitnike za cevanice, kostobrance, imam za kolena i imam ispod zaštitni šort. Za šake i za laktove, naravno podrazumeva se i kaciga kad se radi nešto isto ozbiljnije. A najmlađi učenici su imali po skoro 3 godine, najstariji su imali preko 50, koji su hteli još da unaprede svoj stepen znanja vožnje rolera. Ovde se voze i trotineti i bicikli. Svi bi volili novi skejt park, ograđen i modern, gde bi mogla da se organizuju takmičenja i festivali. U Beogradu postoje 3 skejt parka. Ovaj na Ušću je prvi i najveći, ali od postavljanja nije obnavljan od 2008. godine. Sve više